toga. Zbog pada broja obolelih, ove nedelje zdravstvene ustanove širom Vojvodine počele su da izlaze iz COVID sistema. Kakva je situacija u opštoj bolnici u Senti, saznajemo u nastavku. Da, saznajemo naše Gorene. Gorena, reci nam, koliko se COVID pacijenata leči u Senti? Dobro jutro, još jednom. Sad smo, nalazimo se, javljamo se ispred opšte bolnice u Senti. Ovim detaljima razgovarat ću sa direktorkom bolnice, doktorkom Beatom Čaki. Doktorka Čaki, dobro jutro, hvala što govorite za RTV. Dobro jutro. Kakva je situacija kada je reč o našoj bolnici? Da li je opšta bolnica u Senti još uvek u COVID sistemu i da li će uskoro izaći ako nije? Kako u opštini i u cijelom okrugu se smanjuje broj zaraženih od COVID-19, da samim tim se smanjuje broj pacijenata koji ima i potrebno bolničko lečenje. Zbog toga smo pre dve nedelje zatvorili dve naše izolacione jedinice. Za sada je još jedna otvorena, tu imamo 8 pacijenata i ti pacijenti kada se ozdrave, mi se nadamo da ćemo moći da izlazimo iz COVID sistema. Dakle, za sada ste još uvek u COVID sistemu i primenjuju se sve mere prevencije u bolnici. Kakva je situacija u vezi sa vakcinisanjem zaposlenih? Zaposleni su se vakcinisali pre nedelju dana, dobili su drugu dozu vakcine. Jedan deo, znači njih 40, su prošle nedelje primili prvu dozu i juče je bilo još 30 zaposlenih koji su drugu vrstu vakcinu primili, tako da se vakcinišu i zaposleni polako. Bolnica radi, specijalističke službe funkcionišu. Kako pacijenti zakazuju preglede? Zakazivanje pregleda se vrši kao i do sada preko izabranog lekara. Znači, specijalističke ambulante rade u domu zdravlja i ovde u bolnici u sklopu rehabilitacije u toj zgradi gde smo i ranije zakazivali i primali pacijente na specijalističke preglede. Znamo da su osobe sa kardiovaskularnim bolestima i dijabetesom i onkološkim bolestima posebno ugrožene kada reč o COVID-19. Da li su njima lekari dostupni ovde u Senti? Lekari su dostupni. Postoji mogućnost da je malo povećan broj tih pacijenata i bilo je možda malo zastoja zbog toga što nam je osoblje bilo i bolesno i na druge funkcije su radili, tako da nadamo se da će sad sve da se vrati u normalan tok. A da bismo se vratili u normalu, treba poštovati mere prevencije. Tako je, znači, predlažem svima isto da, kao i do sada, znači da drže distancu, da nose maske, da se dezinfikuje ruka i radna površina i pored toga da se ljudi vakcinišu po mogućnosti. Doktorka, hvala što ste bili naš gost. Hvala na pozivu. Poštovani gledalci, toliko za sada iz Senti. Da podsetimo na to da je vakcinisanje u toku i da je u našem gradu vakcinisano do sada oko 1000 ljudi protekle dve nedelje. Naravno, pozivamo sve one, evo čuli smo i što kažu lekari, još jednom podsećaju na to da se svi mi vakcinišemo kako bismo što pre izašli iz ove pandemije virusa korona. Toliko za sada iz Sente, mi vam želimo prijatan vikend i pozdrav do nekog sledećeg javljanja. Studio. Hvala ti, Gorena, što si bila ovog jutra sa nama.